Poštovani gledalci, dobroveče. Ove srede 20. marta, prvi dan proleća 2024. Pratite 33. izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan, želim vam prijatnu dobrodošlicu, udobno se smestite. U narednih prosek 45 minuta provećete uz nas. I moju večerašnju gošću koja se bavi pevanjem i po prvi put mi gostuje Vesna Račić, uskoro nam se pridruže. Molim te, Vesna, pusti mi zahtev za gosta da bih probao da te podignem gore. Malo više o sebi, reći će nam upravo ona, odgovarat će na lična pitanja, rubrike, a i zapevat će naravno. Vesna, da li možemo dobiti zahtev? Pozdrav Andi, pozdrav svima koji ste tu, drugari, i koji ćete tek biti. Da vidimo Vesna nam se konektuje. Šta smo uradili sa konekcijom? Ajde, pozvaću te i ja da vidimo ovo tako. Jer izađi skroz sa Instagrama pa se vrati. Jer je tebe stvarno ne mogu konektovati. Znači, Instagram je haos povodom ovoga. Sada te ne vidim. Molim te da izađeš skroz sa Instagrama i da se vratiš, da mi ponovo pustiš zahtev. Ja tebe ne vidim, da. Evo, sad ćemo. Ajde, vidimo. Ništa. Pa ćemo ponoviti. Čekamo Vesni povratak i da započnemo ovo 33. izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. A mislim će sada uspjeti. Pozdrav, mala bijela gospođica, pozdrav svima koji ste tu i koji ćete tek biti. Ćao, Vesna. Kad se sad vidimo, tu smo. Tu smo, dobro mi došla, kako ti? Bolje te našla. Nedamo se mi sabotiranju i diskonektovanju. Konektovali smo se i tu smo, tako. E se čujemo, se vidimo? Čujemo se odlično i vidimo. Reci mi, si dobro? Ja sam odlično, preduhitrila si me, htio sam da te pitam kako si. Dobro. Malo umorna, ali držim se. Držiš se. Odakle nam dolaziš? Ja sam iz Kuršumlije, živim u Beogradu, ali sam iz Kuršumlije. Lepo, lepo, jug Srbije, bravo. Da. Svaka čast. Dobro, koliko se već baviš pevanjem aktivno? 7,5 godina. O, bravo, bravo. Kako si se odlučila na taj korak? Jesi od malena imala nekih afiniteta ka tome ili? To je moja najveća ljubav od kad znam za sebe. Ja to ne umem da definišem, samo mogu tako da kažem. Dobro, u redu. Pa jedino sve, najviše sećanja iz detinjstva su mi ono kako gledam televizor, onaj što se udara da bi radio, pa jeste, bilo je tako. Yes. Kako gledam, i kako gledam Jašara ili tako, ne, tako nekog i samo gledam šta rade ovi ljudi. Samo mi je to ono, sećanje. A ti možeš evo nešto za početak da nam otpevaš? Pa što da ne, samo ne znam šta bi mogla. Nešto po tom izboru. A nisu bledi njeni obrazi i nisi reko njoj sad odlazi i ako mi je neka uteha zaboravljena bit će kao ja i haljinu ko moju nosit će i suze kao moje proliće i bit će bore od ljubomore al takve su joj bore najgore. Wow, ja mogu da ti kažem jedno veliko bravo, iznenadila si me prvo žanrom si me iznenadila, ja sam mislila će to biti neki narodnjak, svaka čast. A ne, ja najviše volim pop muziku, pevam ja svašta, baš pevam svašta, ali najviše volim pop muziku. Svaka čast. Idemo na prvu rubriku, vidiš, ja nisam znao što si u popu, ja sam ti stavio sve narodnjake, ali dobro, nema veze, odlučit ćeš. Evo, opušteno. Ili rubrika, stavio sam ti neke tvoje koleginice koje su već negdje na estradi dugo godina. Biraš najbolju, odabirom selekcija naravno, koja je po tebi bliža po senzibilitetu s kojom bi možda u budućnosti i uradila. Tako da po svemu biraš koja ti je bliža i draža. Prvi par kaže, Jelena Bročić ili Maja Marijana? Pa ajde, Maja Marijana, da, više.
Zbog čega? Pa zato što ne pevam dvojke. A Jelena kao? Bročić je izvanredna pevačica, bez mrlje na svojoj karijeri, bez skandala, bez ičega, veliki respekt, ali to nije nešto u čemu se ja pronalazim. Eto, Dobro. samo zbog toga, ništa drugo. Drugi par kaže Suzana Jovanović ili Zlata Petrović? Zlata. Zlata, ne? Zlata. Ipak taj mi je dug. Zlata. Treći par kaže Jovana Tipšin ili Branka Sovrlić? Pa samo zbog pesme Tipšin. Ona pesma ne zaboravim. Dobro. Jer je to prelepa pesma. I poslednji par u prvom krugu selekcija, Biljana Jeftić ili Miloš Korić? Mira Škorić. Nju sam volela od malena. Od malena, Jel upravo tako? zbog te energije. E sada, Maja Marijana ili Miloš Korić? Maja ili Mira? Da. Mira. Zlata ili Jovana? Ma zlata. Na kraju Mira ili Zlata? Mira. Mira. Kači. Sa mnom do ludila, odavno nisam tako ljubila, otkači, tkači. Da. Ili pevaš na nastupima tu pesmu upravo? Pa da, ide to uvijek, to je evergreen neki. To je To je baš evergreen, da. evergreen, da. Slažem se, slažem se. A recimo, na primjer, šta možemo očekivati od tebe? Šta radiš najviše? Koji tip nastupa? Pa ja radim, to se kod nas interno, među kolegama, zove taj neki gradski faza. Što to znači? Ja pevam pop folk. Pevam puno zabavnjaka, ali samim tim pevam puno narodnjaka, a to su Ceca, Brena, Bekuta, eto, taj Ovo što Dragana, si da će pevati. Južni vetar, da, sve to pevam. S tim što slabije pevam dvojke, to zaista ne volim. Svaka čast onome ko voli i ko se pronalazi u tome, ja lično ne. Eto. Dobro, a šta je ono što ti, u čemu se ti najviše pronalaziš? Kažem ti, najviše volim pop muziku i cecu. To mi je od malena. Mislim, to je što mnogi, verovatno. A šta je od popa? Kog izvođača najviše voliš od popa? Muški, to je definitivno Merlin. Dobro. Merlin Ženski? i Oliver Dragojević. A ženski, Biljana Badrić i Aleksandra Radović. Jel možemo nešto od Aleksandre? Da čujem. Može, može, može. Čuvam te, ne dam nikom da te dira, na dlanu si moja tajna urezana. Čuvam te, gde god krenem imam te, na dlanu si ti moja linija života, ljubavi. Dugo nisam čuo ovu pesmu, samo ti to mogu reći. Da. I hvala ti. Da, baš ti hvala za pesmu. Idemo na izazove. Od pet izazova izabraćeš tri, znači po tvom nekom ophođenju izabraćeš tri broja. Prvi broj od 1 do 5 koji biraš jeste? Trojka. Pod brojem 3 kaže, e da, imaš pravo na jednog džokera da zameniš izazova ako ti se ne svidi. Pod brojem 3 kaže, možeš li nam otkriti najluđe mesto na kome si vodila ljubav? Nemam dio Iskreno. Znači ti si ono, klasika. Dobro. Idemo Znači, dalje. dalje. 1, 2, 4 ili 5? Pet. Broje 5, da mi pokažeš ne ta čaša koju smo videli, nego prvi predmet stvari iz blizine koji dohvatiš. Znači ti si se baš opremila čaša s onim kafa sa... Samo što sam ušla u kuću. A, pa ti si ono, odlično, pa treba da se me pozoveš da uživo ovako Pa da, da pijemo kapu, da blejimo lepo ko ljudi. Sedmo radim. zajedno. Biće prilika, naravno. Dobro, izabrala si, znači, koji je to broj bio? Petica. Petica, jedan, dva ili četiri? Jedan. Ispričaj nam svoj najveći blam.
Jo, ima ih koliko hoćeš. Eto, anegdota neka može sa nastupa ili kako reći. E da, evo, na nešto na što se uvek smejem kada se setim toga. A što se tiče blamova, stvarno ima koliko hoćeš, ali dobro. Počinjem ja da pevam i pevam u nekoj lokalnoj kafani. Jel početak o početak, naravno. I pevao kolega. I samo sam čula, pošto je jako glasna muzika, tu su ljudi. I ja sam samo čula Vesna, ta i ta pesma za Slavicu. Dobro. I uzimam ja mikrofon, počinje foršpil i kažem za Slavicu specijalno, a on Vesna za Slavljenicu. Ali ja. Dobro, rekao, pa dobro, sad se zove Slavica. Pošto... Meni se sinoć desilo u jednom live-u na TikToku gde sam gostovao, kaže da su rekli Donja Krunica, tako nešto, a ja sam u glavi čuo Donja Glavica. I meni... Tako da, bilo je smenja na moj račun. Ali dobro, bio sam sinoć i umoran i onda pola sam čuo, pola nisam, oprostili su mi. Ali to smo mi, zašto glumiti ako već nešto čuješ samo spontano i najbolje tako. Ali ovo ti je dobro za Slavicu, ovo ću To jest prihvatiti. nečuješ, to jest Ovo ću nečuješ. prihvatiti za Slavicu, samo da ti kažem. Kako? Idemo Zapitavaj na slobodno. lična pitanja da čujemo ko je Vesna. Ajde. Prvo pitanje je kako je datum rođenja. 23. februar, Do. 93. Do. Znači ti si skoro proslavila rođendan, dobro. Nadimak. Ne mogu, uglavnom me zovu moj najbliži veka. Dobro. Omiljena boja. Omiljena boja mi je žuta. I Zanimljivo, kraljevsko, do sada mi to nisam ni žuta i kraljevsko plava. Da, to su rekao. neki Dobro, moji. lepo. I crveno. Lepo. Klasična ženska boja. Dobro, omiljena hrana i piće. Jo, samo meso. Oh, gurman srce. Samo meso, piće, alkoholno ili bezalkoholno? Kako god, šta je tvoje, koja je tvoja omiljena pića? Pa ovako je voda, a ovako nekad volim lepo belo vino da popijem. Oh, lepo, otmeno, nema šta, svaka čast. Reci mi, najveća vrlina i mana. Tvrdoglavost i tvrdoglavost. Znači, oba može se Da, smatrati da to je mač da je bio, recimo, da. dobro. Da li bi nekad ta tvrdoglavost koštala? Da, kad nisam htela da popustim. Da. Kao i sve nas, ostalom. Tako je, pozdrav. Za Draganu Mirković, inače ova devojka se zove prezime Dragane Mirković, nije pevačica, nego moja prijateljica, kaže pozdrav za najboljeg voditelja, pozdrav draga moja. Evo ovako, veruješ li u ljubav na prvi pogled? Da, to mi se i dešavalo. Eto, da li ti se desilo, drago mi je. Da, Drago da. mi je da neko veruje u ljubav, za nju dajem Da, sve. ja uvek verujem u ljubav. Svaka čast, svaka Uvek. čast. Reality da Meni li je i je muzika ljubav. Meni je ljubav pokretač. ako je sve ono što radiš prvo treba voleti pa onda i Pa. reality da ili ne da li bi bila učesnica reality formata Pa zaista ne vidim sebe u tome. da li si možda Svako ko može, dobila nekada pozornost ja da budem, nisam ja baš neki taj tip osobe da budem 24-7 pod kamerama. da Nisam. li ti možda Do nekad sada. dobila poziv za reality. Kako? Da si možda nekad dobila poziv za reality. Ne. Jesam. Jesam. Odavno je to bilo, zbog toga sam i Evo zaboravila. neko te pita da Ali možeš da to me pronaći neko... crno na belo, verovatno od Viki. Jel možeš da Aha. pošli? Evo dušo, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udarim u zid glavom, ako me opet prevariš, ako me opet prevariš. Pa bravo Vesna, ti si stvarno, ja sam te čuo malte ne pre 2-3 dana mi je izašao klip i stvarno mi se sviđa tvoj vokal, Hvala evo javno. puno, hvala, hvala. Ne dojem ja tek tako u emisiju nekog, veruj mi. Tako da idemo na sledeće pitanje, kaže šta bi mala Vesna rekla ovoj danas?
šta bi mala Vesna rekla ovoj Yes. danas? Nastavi tako da si igraš kao što si igrala. Ne shvataj sve tako ozbiljno. Da li Vesna stavlja flaster na usta i da li se nekad pokajala kad je trebala, to nije uradila? Jo, ja sam jako temperamentna, znaš. Jako, jako sam temperamentna i retko kad prećutim. Ali Tak i pretar. bolje da se ne prećuti u većini Ma slučajeva, kako? veruj mi. Onda me guši, jede me. Razumemo se. Dala si mi kompletan odgovor. Ma kakvi? Veruješ To li? posle mene izjeda, ma kakvi? Jeste. Da li Vesna Ali nikad veruje nije u muško bilo ženu? namerno. Ne, to je posla. No, to sam i ja mislio isto. Ali Da. bolje reći. Bolje Ali reći. samo kad neko čačne, pa šta, ako me znaš kakva sam i šta sam, šta čačkaš? E, bravo, upravo to, svaka ti čast. Kao da ja pričam, isto razmišljanje imamo. Ovako, veruješ li u muško-ženska prijateljstva? I da li imaš muškog prijatelja ako veruješ? Pa znaš kako. I I da i ne. verujem. Baš Da. razmišljam. Verujem. Ja sam čak i imala neke partnere sa kojima sam ostala mnogo dobar prijatelj. Posle raskida, Da. jel? Mnogo Zanimljivo, dobar znači nisam prijatelj. jedini. Mnogo, mnogo dobar prijatelj sam ostala. Čak se i konsultujemo nešto i čujemo i Dobro, to je baš lepo. To je baš lepo. Dakle, vidiš, zdravi odnosi su se nastavili u prijateljskom obliku. Pa zdravi se nastavljaju, oni loši se ne nastavljaju. Baš ti. Ukoliko si imala, nasmejane Kako? slatko. Nasmejane slatko. Pa nekad. Ukoliko si imala muzičkog uzora, ko je to bio? Moj muzički uzor. Jeste, ukoliko si. Jesam, kako nisam još kao dete. Pa cece. Pa da, Pa ajde cece. zapravo nešto od cece, čoveče, toliko im spominješ. Jo, čekaj čoveče, Ajde od toliko cece, pustama dve ima. stranice, na koliko već ima, mora jednu da izabereš. Šta je ono najviše? Sto puta sam ja zbog tebe umrla i sto puta sam se zbog tebe rodila. Zbog lepote u tom bolu ja sam propustila sve. Sad više nemam gde moje život mrtvo more, bez jednog talasa, samo uspomene plove tragom žutih oglasa. Ti si ostao i bit ćeš moja zvezda vodilja, al se srce sa snom bori kao stara dadilja. Eto, dosta, malo mi drhti glas, hvala. Neko je napisao svaka čast, Ej, hvala. ovo dugo nisam čuo uživo. Da, pišu ljudi, svaka čast, stvarno. Hvala I puno. ovo dugo nisam čuo uživo, ali zaista. Dobro, Pa ja reci se mi nešto. pravam što ti nisi čuo. Ne, Moraš da dođeš na moju svirku. dugo nisam čuo uživo, to hoću da kažem. Evo, kažu ti bravo, Daca, te pozdravlja. Pozdravljeni. Pozdrav, Reci mi slušaj, ovako, hvala puno. da li pored muzike posjeduješ neki hobi za koji vrlo ili retko ko zna? Moj hobi je plivanje. O. Ja obožavam vodu, ja sam dupla voda. Sam riba škorpija. I obožavam vodu. Kad stignem, plivam i da volim da vozim bajs. Evo ga stoji dole u holu, ispumpane mu gume. U zdravom telu i zdravom duhu. Pa da, mislim koliko stignem. I idem na neke treninge, trebalo bi baš posle emisija da odem. Eto, čisto koliko stižem, održavam neki kontinuitet. Koliko stižem, koliko mi to obavezno. Kad god odem tamo, tebe nema. Ja kažem, pa da mi se uželite. E, Ma, bravo, oni tako me je. gledaju, zato što mi se više smučilo. Znaš, kao, nemate, ja sam shvatio ovo ozbiljno. Pa bre, brate, nemaš ti da misliš više o meni nego ja. Imaš i druge prioritete obaveze u Ma, životu, normalno. to mi je hobi, jedno je prioritet, drugo je hobi.
Ja kad bih Bravo. prošli put kao, pa nemate, rekao, pa eto da mi se uželiš. Koje je? Tako i do sledećeg gostovanja, nemate mesta, pa eto da me se uželiš. To će biti, veruj mi. Jer ovo je samo prvo naše druženje, nadam se ćemo ponovo. Zdravlja Bože, biće. Evo je moja tetka. Ljubi tetka. Pozdrav za Snežanu tetku. A ovako, reci mi, koja je tvoja životna podrška? Pa jedna od njih je baš ova tetka, Dobro. i ona i mama i tata, naravno, moja sestra je moje zlato. Moja Bravo. sestra je stvarno moja najveća podrška. Evo je Ja tamo u vam... sobi i gleda, ako nije zaspala, Stanimo. neće da izađe. Stanimo. Naravno. Ali ona je tu, ona kaže i ti kad pogrešiš i kad si dobra i sve, ja sam uvek to uz tebe, tako da Uvek. i ona i sestra od tetke koje su tam pored i Bravo. imam stvarno divnu familiju za poželjeti. Stavljamo srce za sestre, naravno, i za celu familiju. Hvala, Reci mi hvala ovako, Bogu na tom. TikTok ili Instagram? Ja, pa ajde Instagram. Evo, To ko je napisala je, tako je. A to je sestra. Eto, pozdrav za Tinu, je li tako, Dina? Valentina, jeste, da. E, Valentina, I am Dinox, pozdrav za tebe. Pozdrav. Evo, aplaudiram. Ovako, reci mi, gde s tebe vidiš da 15 do 20 godina? Ako da, gospod Bog, vidim sebe sa decom. Meni je velika želja da bude majka. Vidim sebe kao ostvarenu u svom poslu. Jer ne želim da budem, ja sam zadovoljna svojim statusom i svojim nivom, ali ja želim još. I smatram da mogu još, ako da Bog. Samo zdravlje, bude sve. Ali obavezno, ali, mislim, meni je velika, velika želja da bude majka. Dobro. Nadamo se da će ti Bog uslišiti te molbe. Ja se še. Nadam, ja se nadam. A, Prvo da nađem momka, stani. Sve po redu, polako, naravno. Evo, još jedna sestra javlja se. Ona je sam pored. Pozdrav za sve što gledaju. A neće niko da se uključi, svi su tu oko mene. Ali koliko ih imaš, samo idu sestra. Pa, rođena mi je jedna tu, ovamo su mi dve, tu su mi sa tatine strane, imamo ovamo sa mamine, ima nas, hvala Bogu, hvala. Samo nek smo živi i zdravi. A čekaj, imaš neko brate ili samo sebe? Imam i braća. Kaže moja baka, imam sine vaš šest. I sad mislim na pravonučići i njih pet, 11, imamo se 11. Bravo, bravo, bravo. Da. Evo, ako pitat ću te, da li pred nastup imaš neki ritual, šta uradiš pred nastup? Ma ništa, ne, kupam se, spremim. Okay. To je već sve postala neka navika. Znači, evo ga dare, kolega. Vlada Frizer. Pozdravljate Vlada Frizer. Vidim i za Vladu, pozdrav. Drugi, biramo album godine sa mojim gostima i sada ćeš glasati u anketi album godine. Prošle emisije je počeo drugi krug. Pet predloga je ispalo, ostali su 10. Ja ću ti prvo pročitati predloge, a ti ćeš kasnije podeliti ocene. Znači, slušaj me dobro. Biramo album 2023. godine, znači ti glasaš. Predlog broj 1, Aleksandra Prijović. Sam ti ja u toku sa tim. Predlog broj 1, Aleksandra Prijović, 9 života. Predlog broj 2, Milica Pavlović, Love. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Predlog broj 4, Darko Lazić, Sve mi smeta. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. Predlog broj 6, Jelena Kameuša, 2 albuma, Alfa i Omega. Predlog broj 7, Marija Šerifović, Dolazi ljubav. Predlog broj 8, Teja Trirović, Balerina. Predlog broj 9, Ana Bekuda, 2 albuma, Grešila sam. I za vas koji niste smeli. I predlog broj 10, Sanja Vučić, Remek delo. Sada ću ti čitati jedan... Čekaj, jedan po jedan na predlog. Samo malo. A ja sam brza. Dobro sam. Znači, čitat ću ti jedan po jedan predlog, a ti deliš ocene od 1 do 10. 1 je najmanja, 10 je najviša. A koliko sam u toku, jer postoje stvarno neke pesme koje nisam čula. Ovo su albumi, znači tvoje kolege su se stvarno potrudilo prošle godine, su pozdrav Mihajlo, evo Mihajlo me pozdravlja, veliki pozdrav.
Prošle godine su stvarno dosta albuma izašlo i sada Da, biramo album znam. 20. Do kraja sezone ove, do juna, ćemo proglasiti pobednika, moji gosti glasaju. Znači, predlog broj 1, Aleksandar Pribić, 9 života, dobija koju ocenu? Najveću desetku. 10, dobro, 10 ga priju. Predlog broj 2, Milica Pavlović i Lav. Je li to kod Ketine? Da, to je taj album. To znam, to znam. Koje ocene, izvini, nisam čuo? Sačekaj, samo da vidim. Pa ajde neka Opet bude neka za sedmica. Sedmica. Kučketinu i Lava. Dobro. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Jo, ne znam. Ja nisam slušala. Nema veze, ostavite Ajde neka ocene, bude možete da petica, neka bude petica. Zato petica, što Maja ima dobro. dobre stare pesme, ovo novo ništa nisam slušala. Samo ti kažem, nije dobro album iz Promovisa, inače ima jako dobra i Kako novi ne, ona album. baš ima dobre pesme, da. Album broj 4, Darko Lazić i album Sve mi smeta. Više mi se sviđa onaj stari Darko. Tu se isto Ajde. slažem, ocena je. Više, nekako mi je bio Da. više to. Da. Koja mi je poslednja ocena? Što sam rekla poslednje? Poslednji si dala peticu Maji, ali ostala ti šestica od Pa da, najviših ajde himna. neka bude šestica, šestica neka Dobro, bude. šestica za Darka. Dobro. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, predstava album. Devetka. Mladenovićka je top. O, Ona mi je isto grmi, baš onako dobro. bravo za Mladenovićku. Predlog broj 6, dva albuma, Jelena Karleuša, Alfa i Omega. O, nikako, ja ono i ne razumem. Pa ne, ne. Pa, baš oprosti. A ne mislim ništa loše, nego uopšte ne privlači mi pažnju uopšte. Baš mi je odbojno i bila sam na ušću i prepala sam se malo sa sve onim kostimima. Baš mi je... Pa majke mi, bila sam baš sa sestrama. I mi smo ovako gledale i pobegle, znaš, šta je ovo? Dobro, reci mi samo koji deo tačno da razumeš, jel Ma onaj ni Carly Beach ili... jedan. Aha. Pa znači koja ocena Ma ide za Karleušina? Dva. nula. Pa dobro, Jedan. jedan je najbolje. Jedan. Eto. Uj, stroga. Ovo nije dobro. Što... Šta nije dobro? Dobro je. Šta? Takva sam. Dobro. Ovo je sve spontane, sve prirodno, svaka ti čast, pre svega. Predlog broj 7, Marija Šerifović i Dolazi ljubav. Šta mi je ostalo Ostali su ti od tih dvojka, najviših trojka. ocena? Slušaj, dvojka, trojka, četvorka i osmica su ti ovdje. Ajde, neka bude osmica za Mariju. Osmica za Mariju, Marija i dobro. Marija. Da, predlog broj 9, isto dva albuma, Ana Bekuta, Grešila sam i Izda vas koji niste smeli. E sad su ti ostali dvojka, Bekutina trojka, pesma, ja, četvorka. kako? Dvojka, Dvojka, trojite, trojka, da. na konto stare slave, jer ovo nisam ništa čula, četvorka. Četvorka za Beku, to izvini, preskočio sam, zbunio vam se me. Predlog broj 8, Teta Irović, balerina, preskočili su. A tu nije nek noću zgori Balkan, nek Ne, laju svi. to je ono Bibi Habibi, to. Habibi, E sad su dobro, ti neka bude ostali ostali. dvojka i trojka. Dvojka i trojka su ti ostali. Neka bude trojka. Neka bude trojka. Trojka. Trojka, što znači da predlog broj 10 Sanja Vučić dobija dvojku i remek delo album. Dobro. Dobro. Za neke dve do tri nedelje ćemo vršiti opet selekciju, opet će ispasti dva ili tri predloga, vidjet ćemo koliko, s obzirom na broj glasova. Hvala što si učestvovala, po tebi album godine Aleksandra Prijović i 9 života. Da, to definitivno. Pa, fijasko je Karleuša sa dva albuma Alfa i Omega. Pa nije samo meni. Ukusi su različiti. Tako je. Verovatno i nisi ne treba probala raspravljati. Carly Beach i ne bi probala, jel da? Šta nisam probala? Carly Beach. Sačuvaj Bože, Izvinjamo se. Samo sam se ne. vama učekali, tako je. Da, razumem. To si me stvarno iz srca nasmijala, pre svega. I ti mene, bilo je ovo A jedno bo, lepo što sam druženje. zaboravio balerinu i Teo Teinović.
O Bože, Bože, nastavljamo emisiju dalje koliko možemo. Jo, majko Ali moja. to hit. Idemo ovako. Kaže sljedeća rubrika, nastavi niz. Ja ti počnem delić teksta iz neke pesme, a ti probaj da nastaviš poznate su jako pesma. Prva pesma kaže, Tako je, Bibi sve bi... Karbi, znam sigurno. Ne, sve bi ja i ti. Sve bi ja i ti. Ko A znam. je to? Veliki pozdrav za vas. Pozdrav Sve za... bi sve bi ja i ti, danas niko ne vidi, a Tako je, noću tako. slagaćemo To ljude, osjećanja. To je to. je to. Kaže druga, a nije znao on. Tajnu srca mog. Da, bravo. Treća pesma kaže, budi, budi uvek. Srećna. Srećna, tako je, Gde ti bravo. Boki? I četvrta pesma kaže, dođi i... Uzmi me. Vidiš, jesi Sve pogodila. kogotivim, sve kogotivim. Ajmo nešto ceke, jel može da pevaš? Hej, da sam muško, samo jedan dan, samo jedan dan. A da znam sve što žena zna, sve što žena zna, sve što žena zna. Lutala bi sve do zore rane, zbog mene bi radile kafane. Žene bi mi dolazile same, da sam muško, bila bih bez mane. Živeli. Sa Voda. koga kolom? Voda. Samo da te pitam ovako, koja je najskuplja pesma za koju si dobila najveći bakšiš? To nisam pitao. Vidovdan. Vidovdan? I baš mi je drago zbog toga. Jel znaš možda podatak da je ta pesma zabranjena u Crnoj Gori? Ne. Ja To je sam ovde uzela pare. Čak i to nije vezano za to je Goca Lazarević, je tako? To je goca, goca. E, Goca Lazarević je to pričala skoro u nekoj emisiji. Da. Samo da vidimo šta je ovo neko napisao. Tek smo Pozdravljate, se sad pozdravljate, gospođa. uključili. Volimo te, Smedro. Pozdrav, pozdrav za vas. Pozdrav. Nisam znala da je to zabranjeno u Crnoj Gori. Nemoj Ali... da se smeješ. Smešno mi sve. Pružila da pročitaš meni tu hita, ja vidim odlično, no vidi Pa, Linić. ti ja ne vidim. Dobro. Da li bi možda priželjkivala neki duet u budućnosti, sa kim bi to bilo? Muško-žensko? Nebitno. Znači, da li imaš u želju neku sa kim bi sarađivala? Pa nisam razmišljala o tome. Recimo, da li bi sada snimila duet s ovim mlađim Breskvica, tako tipa to, taj fazon? A ne, nisam to ja. A Breskvica se divno peva. Ali nisam to ja. To meni mi se ne sviđa iskreno. Ali Nisam. dobro. Ja sam više seka. Peka, tako je. Ma kakve Breskvice? Breskvice su sezonske. Kaže, jo, gde se je pitali, kao, da nisi Breskvica, kako bi se zvala mušmolica? Dobro, a što niko se ne zove Lešnik, na primjer, neki muškarac da se zove Lešnik, može i to da bude, je li tako? Vidiš, orah. Joj, dobro si. Idemo dalje polako, ali sigurno završavamo emisiju, još ne, ali idemo na jednu od poslednjih rubrika koja kaže reklama. Reklamiraš nešto skriveno, ispred mene se nalazi, potrudi se da izreklamiraš što je najbolje moguće. Može biti predmet, hrana, piće i osoba. Znači, ja ću ti na kraju pokazati šta je u pitanju, a sad krećemo sa pitanjima. Jesi spremna? Pa ajde, pitaj, ne znam. Ne. Na mesta gde možemo nabaviti ovo nešto? Šta da nabavimo? Ovo nešto što reklamiraš, a ti ne Ja, znaš. sad ću kad se ispalim nešto, pa možemo da nabavimo u apoteci. Samo se smeji, smeji se, smeji, uvek Ja se smeji. Dobro, dobar start, odlično, bravo. Da li mu je cena pristupačna, niska ili visoka? Pristupačan, Da. verovatno. Da li ga mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Mislim da je samo za žene.
Muškarac. Ispalila sam se. Dobro, da li ga ti često koristiš, pošto je za žene? Pa po potrebi. Po potrebi, dobro. Dobro. Da li bi nekom poklonila po nešto? Pa ne mora, uzeću nešto drugo za poklon. Dobro. Gde možemo držati? Iznad lavaboa. Samo. Isključivo iznad lavaboa i... Samo. Znači, strogo iznad lavaboa, prva ona polica. Dobro. Da li ga možemo koristiti u toku cele godine ili u određenom periodu? Pa, rok trajanja je 6 mjeseci. Eto. Da li je odmah si mi dala odgovor na sledeće pitanje, dobro. I naravno, da li u glavi imaš perspektivu, šta si reklamirala? Aj, reci. Opet nema namice. Dobro, ja rekao ko zna šta. Pa dobro. Poštedeo sam. Pa dobro. Pa dobro. Neka si, neka Samo i si, sad neka nema si. boja. I Do toga samo sam ja ženske davala boje. onakve odgovore. Nama muškarcima kad curi nos ne smemo to koristiti, samo žene. Tako, Samo tako žene. ste. A mi ne Vi salvete. kad curi. Tako Dobro si, dobro ti. Sada ćeš mi reći ova frka aktualna tema, upravo malo pre smo se dovezali Breskvicu, šta misliš o pobednici, o našoj predstavnici na Euroviziji? No. Teodori i o celoj toj frci, pomami, kako već. Ja, znači, mene neko da sluša šta pričam, rekao, pitao bi me da li si ti Vesna baviš muzikom. Ali ja stvarno ništa ne pratim. Ja ne gledam televizor. Kod mene u kutu na Karolina non stop. Šta je pušteno? Radio Karolina na TV-u, non stop. Kako bi to radio? Karolina i do strana muzika. Aha. Kod mene se to vrti non stop. Ili pustim Pink komedi, ili Pink action, ili gledam neku seriju, i to je to. Znači, ili se smeješ ili akcijaš. E sad, znam da pobednica ima onu pesmu Džanum. Da, to je I planetarni to mi je hit. odlično, to mi se baš dopada. Jeste. Verovatno je on to neki Nisi tičan čula fazan. pesmu. Kako? Jesi čula pesmu sa kojom je sad pobedila na pesmi za Euroviziju? Ne znam pesmu. Dobro. A ajde da te pitam još nešto što je aktualno isto već ovih meseci, sada već. Film Nedelja, jel si pogledala? Da. Kako ti se dopada? Nikako. Što? Pa zato što bi trebao fokus da bude na Džeju, a Džeja najmanje. I još na kraju kad su zacementirali onog, okrenuo mi se želudac. Pa ozbiljno. Delim mišljenje sa tobom, da se razumemo. Delim sa Kako? tobom mišljenje. A, Delim tobom mišljenje. porediš Nedelju i Tomu. Ja na Toma je... Tomu Svaki plačem i dan danas, koliko je perfektno put sve odrađeno. više i više, tako je. Što se tiče. Mnogo, baš je bio fokus na Tomi, na njegovom Ja ne znam da odrastanju, na karijeri, na ljubavima i na kraju, na li skončavanju, jel te? prostora za drugi deo, jer do 91. je prikazan Jane život, karijera, kako već, u filmu. Aha, pa dobro, možda će drugi biti bolji. Trebalo Da, bi. mnogo je malo prikazano, više što ti kažeš što odrastanje, malo da vidimo i karijeru i sve to, je li tako? Ipak je Jay Apsolutno. bio za nas, publiku, ipak je Jay bio muzička legenda, ne uličar. No i danas je. I ostaće. J.R.B. On ima pesme, mogu da plačem u svaku. Van vremenske. A što se tiče naslovne numere, Ceca za kraj, evo ti si fan Ceci, sad si mi malo preotkrila. Da li misliš i smatraš, kao neka većina koja se oglasila, da je to trebalo da bude u muškom izvođenju? Ne. Misliš da je Ceca to dobro? Zato što Mislim, mi je Ceca je on. svakako to dobro Ne, ne, izradio. ne, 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 ne vezano zato što ja poštujem njen rad. Meni su onda sve poklopilo. Meni je ono baš odlično. Kada je knjižica zatvorena, ocenjujem te čistom desetkom za rubrike, jer si bila maestralna, ali zaista si Hvala. bila. Da, i eto, navijat ćemo za Teodoru i za Ramondu, iako nismo Naravno. čuli. Za naše smo uvek. Za naše smo uvek. Ili To što ja ja ne nismo znam čuli pesmu, pesmu. to je moj problem. Ali... Da, ali ja sam probao da je slušam, meni to nikako ne ulazi u ovo, iskreno. To je neka Ne druga znam. dimenzija.
Je, verovatno, ne znam pojma, Ali podržavam nečega će više naravno. ne gledati. Ne, podržavam naravno, ali isto tako sam, mislim, ni Breskvica nije svidala, jer to je pesma od pre 20 godina. Ništa ne bi Pa dobro, meni je ona simpatična. Meni je ona Ok je pesma, simpatična super je skroz. pesma, ali mislim da tamo ništa ne bi Ima uradila. lepo onu poruku, kako ona kaže, sivo je nebo, ali svanuće, nešto tako. Pesma je top. Pesma je top, ali nije mi za Nije za 2024. Da. Nije, traži se nešto drugo. Kako je tebi bilo ovih 45 minuta u emisiji, Aleks? Jako zanimljivo. Jako zanimljivo i lepo sam se smejala. Jeste, Šta ovom baš tetka mi moja se piše teja. Teja? Šta to Pa sve za teja? ovu predstavnicu, verovatno, Teodora. Aha. A reći Ovo mi samo koja bi bila tvoja poruka gledalcima. Moja poruka gledaocima je da se što više voli i da se samo širi ljubav i da se prašta, posebno što je sada i vreme posta, a i da nije. A i da nije. Svi smo samo ljudi. Niko nije niti bezgrešan. Ko je bezgrešan, neka digne dva prsta. Tako. Tako da, Pijat, kaže tvoja samo ko može tetka. da se, nek se voli, ko ne može, nek se udalji i ćao. Toliko. Jel može pile, pita tvoja tetka, za kraj je to tamo. A pa to je njena omiljena pesma. Nijedan nije ti bio ni blizu, niti će ko, a ja sam sa svakim otišla predaleko, a ne stigneš nigde kada te slome i sruše ti svet, leti dalje sam, dole ne gledaj, ne. Eto, dosta. Ja mogla bi da na ovakvu aplauz, pošto nemamo publiku, virtualno je samo, Moraš za sebe da sve. ubaciš onaj sound, ono Pa ima na TikToku. Na TikToku ima, Šalim ovde se. nema. Da, Šalim na se. TikToku kad radim emisije povremeno, ima Pozdrav. toga. I to mi je mnogo. Evo iz Smedereva pozdrav, naravno još jednom Vučković, treći put ove noći. Neka hvala. Uvek Pozdravljam. prija i lepi pozdravi, lepe reči. Ja sam iskrena, to uvek prija. Tako je, naravno. Hvala ti puno što si bila moj gost. Nasmijala si me više puta iskreno iz srca, I ti mene. iskreno ću ti reći. Meni je bilo kao da sam bio na kafici toj koju piješ tobom, ali bukvalno tako. Tako da želim ti sve najbolje i naravno da je ovo samo prvo druženje, da ćemo mi Zdravlje ponoviti Bože. bar još jedno. Tako Zdravlje je, Bože. Bože. Meni je bilo jako I lepo. samo da kažemo da slušaju tvoj kaver od Indire pesme, je li tako? To smo zaboravili. Aha, ima Indira, da, niko nije savršen, da. Niko nije savršen. Ajmo za kraj. Pa Jel nije. može? Jel O može? meni se da pričaš, o meni se da pričaš, samo najgore. Zar je to sve što mi je ostalo od tebe? I da najgore sam bila, zašto bih to krila? Niko nije savršen, da me život nije mazio, jasno je. Niti nisi, pa nam nije usvanlo, sad kasno je. Fantastično. Hvala ti već. Hvala puno. Puno hvala na podršci i podrecima, a mi se vidimo u sledećem izdanju. Prijatno i laku noć. Ćao, Ćao! ćao.